tata. Ništa nije na meni. Nemoj tako, nemoj molim te tako da pričaš. Zakon o poreklu imovine i imovina funkcionera i povezanih lica. Tako je. Meni baba, evo posle toliko godina, sad prebacuje što sam ja funkcioner, jer ja se vodi se, jer mislim ovo na funkciji vodi se. A zamisli, meni obratno rade, ali skoro isto. Ja sad pitan tato, što se on ne povuče sa funkcijom, moj brat? Da. Jel zbog njega sve ovo? Da. Pa izvoli, povuci se. Ne, najgore ti je sa rodbinom i imovinom. To je najgore. Tačno je tako. Tuši u pravu, Dragan. Tačno je tako. Znači, desilo se. Za nemoć. Molim? Ma, slutio sam ja to, momce moje. Šta ti slutio? Pa nemoš ti to. Mislim, kako bi rekao, kad mašina nije u upotrebi, kad ti staviš, recimo, evo, fapa ili dajca na klocne, džaba što si ti svega na olje unutra zamastio, da to, teško je to pokrenuti poslije. Razumiješ ti? Ti to moraš dobro sve produvati da bi pokrenulo, razumiješ? E sad, ja ima tableta tih, ja sam pričao Dane, Šilbarov, brate. Zakon o poreklu imovine, ste s vama? I imovina funkcionera i povezanih lica, druže. Bože, Dragane, pa mislim, odakle vam ideja? Pa ne, nego si ti govorio da ja neću. Pa me baba jebava. Sada joj smeta što sam funkcioner. Čisto da se ne bi videlo šta gospođa ima na sebi. A mojima što ja nisam. A njemu brat je... Tako je. Funkcioner i mora da prijavi. Treba da prijavi. Razumete? Ali sad treba na njega. Neće oni da je on povezano. Zumbijanto su. Šta? Zumbijanto su. Ko? A jebo ga, ko? Čača moja imater pokojni. Vas dvojicu se zamijenite. Što vam fali? Prebacaš ti na njega malo, on na tebe. Nijeste rodin. Ili ste vas dvojica rodin? Bože, čekaj malo, stan malo. Jeste li vi u očima ove države formalno pravno rodbinu? Nismo nikakvim u bilo čim očima. Nema veze običajno ili ako on s tvojom mater, ne daj Bože. Nije niko nisakim rodbinu, ne, nismo 100%, 1000. Onda smiran, ako ne vjeruješ jedan drugom, staviš klauzulu u ugovor, jeb ga, ne možeš raspolagati, miran. Razumiješ što ja govorim? Ti nisi rodbina, on nije rodbina. Bravo, Dragane! O, genijalno! Ne bravo! Genijalno! Čekaj, odakle to vam? Ja to radim godinom. Šta? Ja to radim s jojom. Zašto? Pa nisam ja budapa, zato sam funkcioner ja. Kakav de ne, kakav čega? Zove mi glavnog arhivatora. Ne, vodi se u funkcije. Ja se vodi, Đoko. Vodi se. Što ja sada prijavljujem, zumiješ ti što sam vlasnik pola placa u VTD? Pola placa? Da? To ja sebi da priuštavam, da se moje ime vuče po novinama razni, da mene narod pljuje. Nego ja moju polovicu polovijem sa Jojom. Dobro. Joja dalje s Bojom. Boja dalje sa onim sasićem njenim Vojom. I tako dalje. I? Ja na placu. Od 4 ara. Na sebi inače imam 2 ara. A ta 2 ara dalje dijelim. Na meni je, kod mene je na placu 4 ara, 1/232. Pa to Bog ne bi ušao i da traži neko. Molim. Da. Jesi ti, voj. Živ ko bosanac. Ma nemoj. Imaš 3 kosačice, kosu i klepalo nemaš. E pa došla maca na vratanca, jel' tako? Pa gdje si? Ti si došao ko srednja Dragojele u Dumbovo tu. Aha. A neće spavati. Aha, sad ću ja doj. Sad ću ja na autobus, pa ajde. Djoko. Idi, slobodno, idi. Super. Jer Vojom je došao gore u Dumbovo. Da, čuli smo. Da, i neće spavati. Idemo željezničku stanicu, pa ću ja polako. Ajde, pa prijatno. Šta ćemo, mače, kako ćemo, što kaže Dragan? Pa, da krenemo od zemljišta. Poljoprivredno ili građevinsko? Ma, poljoprivredno prvo. Dobro. Lako ćemo za građevinsko i to treba vidjeti šta može da se preimenuje i tako. Znači, evo ovako da krenemo od mene. Znači, 10,5 hektara. Znači, to je katastarska opština Surčin. To je uz autoput prema aerodromu. Dobro. 14 hektara katastarska opština Srbobran uz put Bečaj-Novi Sad. Opa! Da. To je 340 kvadratnih metara kuća. Ima ona više. Ne, ovo je uknjiženo. Što imamo uknjiženo, ali nije ni bitno, to je katastarska opština
pržno. Ako to ne vidimo. Privam. Dvorci Kulpin i Boka. Šta? Ruševni. Ali treba država, da, jer to je zaštićenje krov. A, i onda će... Da. Dobro, dobro, piš. Moment, izvinjam. Halo? E, tata. Pa ništa, evo, rešavam. Vaše probleme, probleme moga brata, funkcionera, pokušam nekako da rešim. Sad će kad Đorđem, ali evo, celo jutro radimo, pa će nešto i biti, valjda. Šta sad? Šta sad ne treba? Pa treba ili ne? Ne treba. Čekaj, si siguran? Nemoj, molim te, radimo celo jutro. Ovde radimo. Sva. Dobro, tata, javi se na vreme. Ili se proveri pre nego što me ubacite u frku. Dobro. Dobro, čao. Ne treba ništa. Sad je on tamo proverio, zvao svoje, ove, one. Neće ništa proveravati. Ja moram kući malo da legnem, da spam. Idi, slobodno, pišeš ti, ja 8 sati još. E, hvala vam. Ajde, kad ćete, prošli smo dobro, ajde. Pustaj ajde, to. Ajde. Prijat, ajde, moram jednog čoveka da nazove. Nikom ništa što smo pisali. Prijatno. Halo, glavni arhivator Čvarkov Đorđe, priđi. Baba, ja sam. Da, rešio sam sve. Rešio sam, kažem, sve. Sukim, s Buškićem starijim. Udbažda, da. Da. Šta kažeš? Prekasno. Si normalna? Si normalna kad moram tako da ti kažem, stariju ženi? Ej, senilna si! Ej, ne lupetaj, molim te, pričat ćemo kad dođem kući. Kažem, pričat ćemo kad dođem kući! Čitam, Đoko, autobus ostavio neko dnevnik. Te čita dnevnik danas ti? Nisam, što? Evo ti. Ajde, vidimo se.